radim na bočnoj školi vaterpola, inače radim na bočnoj školi plivanja. Stvarno je fantastičan ovaj projekat, puno dece se uključuje u ovaj rad i to je stvarno lepo za naš grad. Pomenuo bih da ovde na vaterpolu ima desetak polaznika bočne škole vaterpola. Radimo osnovne tehnike hvatanja i dodavanja, plivanja i tako dalje. Deca su zadovoljna, osmeh na lice je nešto što svakom detetu želimo da damo i tako deca uživaju, slobodna su i vrlo je bitno što na raspustu imaju ove aktivnosti. Svakako, malo je bio problem grip koji trenutno vlada, ali ovde koliko vidim bazen je pun. Da, došlo je do sipanja zbog gripa, ali dobro je u tome što ipak imamo decu koje su zdrave i koje dolaze, a nadamo se i da će u toku druge nedelje deca koja su bila prehlađena doći i nastaviti božićnu školu.